Krenuli smo silovito, poštovani gledoci, ko je bio na egzitu prošle i preprošle godine, mislim, mogu da se uveri da Zorčići nisu daleko od Gypsy Kingsa, šalu na stranu, krenuli smo muzikom kako drugačije, a prva gošća danas, Milan Đorđević, zbog obaveza, naravno sportske teme na početku i ja volim da kažem, neću da širim priču, ali tri pirotske dame su obeležile ovu godinu, Saška Sokolov, dve medalje na Evropskom prvenstvu u Francuskoj, tamo negde u junu, još jedna atletičarka, Mina Stanković iz atletskog kluba Pirot, borila i nekoliko državnih rekorda, jedan star 12 godina, a sportistkinju kakve Mila Đorđević odavno nismo imali, ja mislim od vremena Katarine Manić, koja je Pirot predstavljala i u reprezentaciji Srbije, igrala u inostranstvu, igrala u Zvezdi, trenutno je u Sremu. I kada sam pre otprilike nedelju dana čuo da je igračica meseca Super lige Srbije odbojci Mila Đorđević, odmah mi je palo na pamet da negde napišem Piroćanka meseca. Mila je dobila mali odmor da se vidi s porodicom, rodbinom i eto, ubedili smo je da dođe ovde da bude naša i vaša gošća. Mila, hvala ti što si pronašla vremena. Nema na čemu, uvek mi je drago da vas obiđem, da vidim ljude koji su meni dragi, da provedem vremena sa ljudima koji prate moj uspeh i moju karijeru i stvarno ono da vam se zahvalim svima na tome, jer mi je stvarno imponuje kada čujem neku lepu reč o sebi i kada vidim da stvarno vi to pratite, iz srca pratite. Naravno, kako drugačije, kada je Mila igrala u Zvezdi, uvek mi je padala na pamet ona Zvezdina himna koju je smislio legendarni Ršum, mladići, borovi, devojke, jele, neće Mila da ustaje, ali treba da je vidite uživo i drago mi je što Mila uvek pronađe vremena da obiđe i devojčice iz Pirosije, iz bivšeg, iz kluba iz koga je potekla, ženskog odbojkaškog kluba Pirot. Mila, da krenemo od ove nagrade. Retko kad tehničari dobijaju tu nagradu, ali si bila sjajna i poentarski, tri utakmice, vodila svoj tim, ekipu Srema do pobede, rekao bih nagradu u pravim rukama. Pa jeste, iskreno baš nekarakteristično da neko na mojoj poziciji, na poziciji dizača uzme tu nagradu, zato što mi generalno ne osvajamo nešto puno poena i onda su uglavnom ističu igrači koji su učinkovitiji na utakmicama, ali eto, drago mi je da neko ispratio sve to. Ja sam, moram da priznam, stvarno imala dobar učinak na terenu u toku decembra i ekipa je stvarno imala samo jedan poraz od te ekipe koja je druga na tabeli. Tako da je stvarno ono zapažen rezultat za moj tim, za moju ekipu i eto, drago mi je da je to nagrada došla na kraju godine kao onako jedno lepo, lepo iznenađenje i poklon za kraj, ono za završetak tog prvog dela. Navikli smo na tvoje kuvanje, koliko si visoka, sjajna i u bloku i poeni iz napada, koliko si visoka? 182. Dobro. Koliko si zadovoljna? Srem nije kao Zvezda nekad, pa si onda bila u Sloveniji, osetila i kako igrati u inostranstvu, ali ovo je sjajno za tvoju karijeru, ja bih rekao. Jeste, mislim da i ta Slovenija jedno veliko iskustvo za mene, zato što sam napredovala kao igrač, kao čovek, upoznala nove ljude, našla se u sistemu gde sam morala da se borim kao stranac za svoje mesto, što stvarno nimalo nije lako i mislim da mi je to jeste prijalo i da sam tu napravila jedan veliki korak. To se sad ove godine pokazalo da jeste tako. Ekipa u kojoj sad igram iz Sremske Mitrovice je jako mlada ekipa. Tu su opet devojčice koje imaju 16-17 godina, drago mi je da i njima mogu da budem neko koji im je uzor, od koga mogu da nauče nešto. Tu sam uvek za njih ako im treba bilo kakva podrška i meni to znači. Ja apsolutno mogu da napredujem pored njih, a isto tako i one pored mene. Počela si ovde u malom klubu pa je stigla Zvezda, to je bila velika škola. I da nije bilo one nesrećne korone, nekako se to poklopilo, nećemo da se vraćamo u prošlost. I to si pobedila. Pretpostavljena je Zvezda ostala u srcu, pazi šta ćeš da kažeš, ja sam Zvezdaš. Jeste, naravno, mislim, ja sam u Zvezdi provela 9 godina, što uopšte nije mali i kratak period i naravno da je Zvezda i meni u srcu i pratim utakmice i košarke i fudbala i svih drugih sportova koje Zvezda igra, ostala sam to nekako Zvezdino dete, ali mislim, obaveze nalažu to da se ide dalje.
naravno da mi je ostala, pogotovo ta zadnja sezona gdje smo osvojili duplu krunu u sećanju i eto, to je nekako kruna bila mog završetka igranja u Zvezdi. Ko je tvoj najstraži kritičar? Otac, majka, naravno podrška, svi prate. Pa ja mislim da sam sam svoj najstraži kritičar i mislim da me to uvek gura napred i mislim ono nekad sama sebi odmažem, ali uglavnom sama sebe najviše kritikujem. Sam mislio da ćeš reći neka koji je stalno tu pratio i razgovarali smo. Oni su više podrška, oni su uvek tu da kad je meni teško da daju neku lepu reč i stvarno ono to mi stvarno mnogo znači i bez njih apsolutno ne bi ni ja dogurala tu gde jesam. Dođeš sad na treninge, kažem i ženskog odbojkaškog kluba Pirot i Pirosi, odgledaš utakmice, poruka za devojčice, ti izgledaš prelepo, zdrava, prava, sigurno najlepši sport za devojčice, ali da bi se dosegle neke visine, reprezentaciju namerno ostavljam za kraj, potrebno je mnogo odricanja i mnogo truda, imali vremena za sve, i za izlaske, i za provode. Eto, proputovala si svet zahvaljujući ovom sportu, pretpostavljam da je to lepo. Da, pa jeste, ja iskreno kad god dođem u Pirot uvek gledam da obiđem te devojčice, da ja njima nekako dajem i motiva i želje, tu neku energiju da one stvarno mogu time da se bave i da je to neko koji iz malog grada otišao u neki veliki klub, napravio neku svoju karijeru, mislim da sam im apsolutno pravi primer za to i jako mi je drago zbog toga. One su stvarno ono uvek presrećne kad me vide i mislim da mi je stvarno drago. A što se tiče sporta, jeste, ima jako puno odricanja u sportu, definitivno sam propustila mnoge bitne događaje i rođendane i svadbe i sve, ali opet kad se osvoji neka medalja, kad se osvoji neki trofej, sve se to ono izravna i bude drago srcu, tako da jeste veliko odricanje, ali koji uporan i istrajan, uspjeh će svakako da dođe. Sad svi mi koji verujemo u tebe, znaćemo da će se vratiti na velika vrata u tu reprezentaciju. Doživjela si to dva velika takmičenja, verujem i prelepog iskustva i velika škola. Jeste, pa mislim da nema lepše stvari nego igrati protiv nekih svojih idola, svojih nekih igrača koji su na svetskoj sceni ogromni, koji igraju u nekim jačim ligama, što jeste ono veliki izazov za sve nas koji nemamo tako često priliku da igramo protiv njih, ali mislim neskromno se nadam da će ove godine možda biti opet taj poziv za reprezentaciju i nadam se da ću iskoristiti tu svoju priliku u najbolji mogući način. Kakav je osjećaj kad čuješ himnu, kad stojiš tamo u dresu, pa sad znaš da te neko gleda u Srbiji, gde je bilo daleki Japan, ta svetska liga putovala se po čitavom svetu, kakav je osjećaj? Da, pa definitivno ponos preovladava i mislim da uvek su mi tim trenucima, onako i porodice i svi ljudi koji su uvek tu za mene u glavi i to mi definitivno daje neku energiju, motivaciju da odigram što bolje, ali osjećaj je fenomenalan. Meni su se smijali kad sam u Kalike i pevao himnu, bilo je malo smešno, ali to je taj ponos, taj osjećaj na tvojoj poziciji. Znamo ko sve igra u reprezentaciji, nadamo se da su neke pri kraju, da su neke žestoka konkurencija. Tvoje mesto najnezahvalnije, dizač, tehničarka, ali onako ti se ne predaješ, od malih nogu bilo da si znala da ćeš eto biti to. Pa i mene... Da li je možda neko od tih devojaki tvoj uzor? Pa jeste, naravno, ja sam, da, Maja Ognjenović, Bojana Drča, sa Bojanom Drčom sam imala priliku da treniram i igram pre dve godine u Zvezdi i stvarno, mislim, to su devojke koje su apsolutni profesionalci, koje su posvećene svakom danu, svakom treningu, daju sve od sebe i definitivno mi one jesu uzor. Mislim, pogotovo mi je te godine bilo drago jer sam mogla da vidim to pred svojim očima, do tada nisam imala neku priliku da treniram sa Majom i sa Bojanom, ali mislim da su to stvarno dve devojke koje zaslužuju ogroman respekt i treba ih poštovati i treba. I dokle god su one tu, mislim da je reprezentacija ima uspeha i apsolutno su i njih dve zaslužene za to, ali isto tako se nadam da će se opet i reprezentacija uskoro podmladiti, pa da će biti Iketa Mina Lazović i Mina, ko je sve tu bio s tobom. Koliko su sve to normalne devojke kada mi gledamo na televiziji, pa neke sad već doživljavamo i kao zvezde, iako su još uvek mlade, koliko ste vi pod znacima navoda normalne devojke? Pa jesmo normalne, koliko to sport dozvoljava, stvarno.
ali mislim i on, to su devojke koje su, kažem, još jednom profesionalci, apsolutni mi je uspeh na prvom mestu i usposvećen i mrkotrpan rad, mislim da apsolutno sve to može da se dostigne. Nije to daleko od nas očigledno, ali stvarno u svima njima imam nekog prijatelja, nekog koga mogu da pozovem, potražim neki savjet, da se družimo i van terena, što stvarno ono, pokazuje da su oni veliki ljudi pre svega. Eto, imala si sreće da treniraš i Stijanom Bošković, da upoznaš i radiš sa Terzićem. Kakvi su oni? Pa ja stvarno samo mogu da kažem sve reči hvala za sve te ljude. Mislim, nekad ni sa trenerom nije lako, ali istrpi se sve to prođe, tako da na kraju opet ostane samo ono što je bilo lepo. Od svakog trenera imam nešto što mogu da naučim, što stvarno gledam da iskoristim najbolji mogući način. Ambicije Srema do kraja sezone, možda na naredne godine i titula, zašto da ne, liga nikad izjednačenije? Jeste, da, mislim, Srem je onako neka zdrava sredina gde su ljudi skroz normalni, skroz opušteni, mogu da stvarno kažem da igramo trenutno bez neke tenzije i pritiska, što mislim da najbolji i to i dovodi do tih naših nekih velikih rezultata. Trenutno se nalazimo šeste na tabeli, delimo tu petu poziciju sa ekipom sa UBA, imamo isti broj pobjeda, isti broj bodova, ali nadam se to da ćemo u narednom periodu da odigramo dobro, da ćemo da ih stignemo i mislim da ambicije kluba jesu da se bude u prvih pet, da sljedeće godine to digne na još viši nivo, da se igra Evropa, tako da stvarno se nadam da ekipa kadra da ispuni taj cilj. Držimo te za reč da od reprezentacije nisi odustala, za kraj neka poruka i za naše gledaoce, za decu, možda si nekim od tih devojčica baš ti idol, neka poruka, nova godina, neka novogodišnja želja. Da, pa ništa, eto, ja sam počela isto odbojku da treniram u božićnoj školi i sad mogu stvarno da ispromovišem to kao jedan prelep program koji stvarno nisam čula da ni jedan grad održava tako nešto, da pozovem svu decu da probaju što više sportova, da se nađu u nečemu, jer mislim da nema ništa lepše nego baviti se sportom i biti okružen sportistima, tako da istrajnost, upornost i sve će doći na svoje. Eto, deco, ljudi, čuli ste, Mila Neskid, osmeh s lica i to je najveća nagrada, a kažem, držimo je za reč, čekamo povratak u reprezentaciju i tek ćemo slušati o njenim uspesima. Mi nastavljamo emisiju. Mila, hvala što si pronašla vremena.